Запад се својим антируским мерама приближава тачки без повратка, а одговор Москве биће болан, изјавио је заменик министра спољних послова Русије Сергеј Рјабков. Непријатељи морају бити свесни да се корак по корак приближавају тачки без повратка. У ком смислу? Нека сами процене и одлуче, али та спољнополитичка сведозволеност и заблуда о собственој некажњивости на крају ће резултирати тиме да ће наш одговор бити болнији него што тренутно могу да замисле, рекао је Рјабков у интервју за Известија. Подсетио је да је објавила намеру да заплени приходе од незаконито замрзнуте руске имовине и да ће та средства, према наводима Уније, бити усмерена ка фондовима за војну помоц Украјини. Цинизам свега тога расте до тачке где се поставља питање да ли уопште постоји граница моралног пада групе која тренутно диктира политику у Бриселу и другим престоницама, ЕУ, додао је дипломата. О контроли наоружања, говореци о контроли наоружања, Рјабков је истакао да је повратак дијалогу у тој сфери немогуц након учешца сад у нападу на Севастополј. Американци воде индиректан рат против нас, а у многим случајевима се и директно мешају у сукоб, као што је био случај са страшним ударом на Севастополј, где такав напад не би био могуц без америчких извиђачких података, рекао је он. Он каже да је Русија свесна да сам улазак таквих мисија у систем Атакамс није могуц без директног учешца америчких стручњака.